Inače, pripadam akademskoj zajednici koja se zove Slobodan univerzitet, koju danas čine više od 450 profesora koji su se ujedinili i od početka studentskih blokada bezrezervno podržavamo studente i njihove zahteve. Činimo jasne korake ka ozdravljenju društva, činimo jasne poduhvate da naš univerzitet dobije svoju autonomiju posle nekih 10 godina. Ono što bi na početku rekla jeste da se zaista više ne bojimo. Vi živite u maloj sredini, ja sam više vremena u jednoj velikoj sredini. Mi se više ne bojimo jer smo ujedinjeni. Ti profesori su pošteni, zaista su doktorirali, nisu ukrali svoje diplome, nisu ih platili i zaista se ničega više ne bojimo i borimo se zajedno ka ozdravljenju društva. Ono što bih na početku mogla da konstatujem jeste da su studenti prvi ustali, da su postavili 5 zahteva koji do dana današnjeg nisu ispunjeni. Ti zahtevi su veoma jednostavni, jasni, ali ono što je sa druge strane, ti zahtevi su veoma mudri. I ono što je konstatovalo zajedništvo, odnosno univerzitetski plenumi širom Srbije, jeste da studentski zahtevi do sada nisu ispunjeni. Sa druge strane, postoje oformljene komisije koje čine moje kolege, stručnjaci iz različitih oblasti, to su profesori koji su se takođe složili da do dana današnjeg studentski zahtevi nisu ispunjeni. Draga gospodo, pošto studentski zahtevi nisu ispunjeni, ono što nama predstoji jeste da i dalje pumpamo. Znači, da se i dalje borimo da se oni ispune. Za ova 3 meseca bila na preko 20 studentskih plenuma. Reći ću vam kako stvari zaista funkcionišu, kako se naši studenti dogovaraju. Svaki studentski plenum počinje istim pitanjem. Studenti, da li smo i dalje u blokadi? Oni tada demokratski glasaju i većina odlučuje da li će se blokade obustaviti ili ne. Onoga momenta kada većina studenata na univerzitetskim plenumima bude digla ruku za obustavu blokada, blokade će tada stati. Sada vas pitam, ja prisustvujem na tim plenumima i kao profesor nemam pravo glasa, mogu samo da prisustvujem. Ali svaki student koji pripada, na primer mom fakultetu, PMF-u, može da uđe u zgradu i učestvuje na plenumu. Pitam vas, zašto studenti ispred predsedništva u Beogradu ne uđu na studentske plenume i ne izglasaju obustavu blokada? Ako imaju validne indekse za odgovarajuće fakultete. Još jedna u nizu serviranih laži od strane ove vlasti koja nam je podmetnuta. Nezadovoljstvo vlada u velikim gradovima. U Beogradu, u Novom Sadu, u Nišu, u Kragujevcu. Više od 3 meseca su nam blokirani fakulteti, škole, advokati su u obustavi, a traktori na ulicama. Svakoga dana studenti i građani širom Srbije izlaze na ulice u protestne šetnje koje su, kako vreme prolazi, a to vidite i vi sami, sve masovnije i masovnije. Srećom, ovaj bunt se širi u manja mesta i zato smo danas ovde da širimo nezadovoljstvo. Podsjetit ću vas, okidač za bunt naroda bila je strašna nesreća koja se desila u Novom Sadu, gde je poginulo 15 ljudi, a 2 trajno osakaćeno. Ali bunt nije nastao zbog ove nesreće. Nastao je zbog toga jer je ovu nesreću izazvala bahatost, neznanje i pohlepa nekih ljudi. Nakon nesreće muk, niko ne bi bio kažnjen, niko ne bi odgovarao da nisu ustali studenti i da mi danas nismo ovde. Moramo da se pobunimo protiv toga i odgovorni moraju biti kažnjeni. Dakle, u ovoj zemlji postoji ogromna diskriminacija u primjeni zakona. Obični ljudi redovno odgovaraju za svoje prekršaje
dok nam političari i ljudi na vlasti su zaštićeni kao beli medvedi? Zašto posle 3 meseca od pada nastrešnice još uvek nije objavljena originalna dokumentacija, jer bi se time otkrila čitava mreža korupcije i nepravilnosti u koju su umešani mnogi ljudi na visokim funkcijama koji bi onda morali da idu u zatvor. Zadnjih 30 godina, od kada ja pamtim, niko nije odgovarao zbog zlodela koja su se desila. Nijedna od afera nije procesuirana do kraja i niko nije odgovarao i niko nije snosio posledice. Podsjetit ću vas, desile su se dva velika masakra 2023. godine. Afera Helikopter, afera Jovanjica, ubistvo žene na naplatnoj rampi, Krušik, nezakonito rušenje objekata Sava Mala, manipulacija glasačkim listićima, spiskovima, stranačko zapošljavanje po državnim institucijama, namešteni tenderi i ko zna već šta. Mene najviše boli to što nisu čak preduzeti ni koraci prevencije da nam se te nesreće ne bi ponovo ponovile. Ja radim pored fakulteta i u srednjoj školi. Šta se konkretno desilo nakon masakra u Ribnikaru? Da li su preduzete ikakve mere? Da li je zaposlen još jedan pedagog, jedan psiholog? Da li su zaposleni dodatni čuvari u školi? Imamo li ikakvu strategiju po tom pitanju? Da li su korigovani mediji koji propagiraju bezobrazluk i prostakluk, koji su dostupni deci? Zašto institucije ne rade? I treba stvari nazvati pravim imenom. Institucije ne rade jer im nije dozvoljeno, a oni su na to pristali. Bunt se desio i sve više jača. Studenti su ga prvi prepoznali, ustali su, prepoznali su nepravdu. Iskreno da vam kažem, oni nemaju puno izbora. Ili će da menjaju ovu zemlju, ili će da menjaju zemlju u kojoj žive. Nemaju drugog izbora. Ono što pričaju da su studenti plaćeni, ja sam 3 meseca na svom radnom mestu, 3 meseca sam sa svojim studentima, uveče idemo sa njima, družimo se, kartamo i tako dalje. Studenti nisu plaćeni. Ono što mogu da garantujem, tim divnim ljudima pomaže običan narod, donose im hranu, voće, lekove, skupljaju čak i novčane nadoknade. Studentima je bilo najteže u decembru. Bojali su se. Zaključavalo se njih 40 po najskrivenijim učionicama na našim fakultetima. Bojali su se upada, fantomki, prećeno ime, hapšeni su, pozivani su na razne razgovore. Decembar je bio najteži i nisu odustali. Bili su na ulicama maltene sami, kasnije su im se građani priključivali. Usledili su hladni novogodišnji praznici, rekli su mudro, idite kućama svojim, ostalo je po par studenata u kampusu, da čuvaju naše fakultete. Ovi ljudi koji su otišli po malim sredinama, imali su zadatu misiju da šire glas o buntu svojim roditeljima, rođacima. Svi smo rekli, razvodniće se, neće se vratiti. Svi su se vratili puni elana i nastavili dalje sa blokadama. Došli su, preneću vam njihovu rečenicu. Moramo da steknemo poverenje naroda, da kada budemo sprovodili radikalne mere prema institucijama, posledice budu što manje. Sve radimo polako i planski. Nećemo da se ponovo desi 5. oktobar, kada je skinut jedan čovek. Mi hoćemo da menjamo sistem i institucije, a mi kao narod moramo da im verujemo i ubeđujem vas u to da imaju jasan plan za budućnost. Studentima se nismo pridružili samo mi profesori. Pridružili su se prosvetni radnici, poljoprivrednici, advokati, lekari, glumci, penzioneri, radnici GSP-a, programeri. Primetit ćete da se RTS polako oslobađa i da počinje realnije da izveštava narod o dešavanjima u Srbiji, što nije bio slučaj pre samo 4 nedelje. A to i vi ljudi u malim mestima
treba da im verujete, da pričate sa svojim komšijama, rođacima. Trenutno se u Novom Sadu radi na oslobađanju zaposlenih u državnim institucijama, komunalnim preduzećima, policiji i vojsci. Nikom nije lako, niti će biti lako. Pomenuću naše prosvetare koji prekjuče nisu dobili svoje plate ili su ih dobili dosta umanjene. Ono što trenutno znam, imam informacije da se sprema opšta prava advokatska hajka na državu koji stoje uz naše prosvetare, pomoći će im, a programeri će nadoknaditi neisplaćene. Mi na fakultetu borimo se na svoje načine, podržavamo, ali i savetujemo studente. Šetamo se sa njima, ćutimo sa njima, kuvamo im, pozajmljujemo radijatore, dušeke, ćebade, lečimo ih. Šetali smo sa njima po autokomandi, blokirali mostove u Novom Sadu, pevali sa njima u Kragujevcu. Uz to, prošlog utorka smo mi profesori iz Novog Sada trčali štafetni maraton do Beograda, direktno do Nemanjine ulice, na protest prosvetnih radnika, želeći opet da im pokažemo apsolutnu podršku za studente, ali i za naše prosvetne radnike. Uživali smo u prepunom Nišu, a najviše se radujemo pobedničkom Beogradu. Sa njima ćemo ići i do Trsta ako treba. Moram nešto da vam obećam, to je veliki plan te akademske mreže koje pripadam. Takva slična akademska mreža postoji u Beogradu i u Nišu i u Kragujevcu. Naš plan za budućnost jeste da uradimo ono za šta smo se školovali, a to je da proverimo ispravnost diploma ljudi na položajima, da proverimo ko nam sedi u matičnim odborima važnih firmi, kakve su odluke doneli, da li su bili školovani za to, ko nam sedi po ministarstvima, da se zna koji fakultet, da li je taj fakultet akreditovan, kada su ga upisali i kada su ga završili. To ćemo raditi u budućem periodu. Trenutno se dešava masovno iščlenjivanje iz reprezentativnih sindikata. Govorim za profesiju kojoj ja pripadam. Izlazimo iz reprezentativnih sindikata i oformljavamo novi sindikat, bit će jedan koji će zastupati prava prosvetnih radnika. Sve se pokreće, sve će jednoga dana doći na videlo, a mi treba da se pokrenemo, da ne ćutimo više, da budemo istrajni i nepokolebljivi, da tražimo pravdu, rad institucija, pravnu državu. To je ono što su me studenti naučili zadnja 3 meseca. Najmanje što možemo da ih podržavamo. Ne mogu sebe trenutno da zamislim da odem u školu ili na fakultet i da držim čas neku svoju lekciju koja je potpuno beznačajna u ovom trenutku. Mora pravni sistem da zavlada i tada će se profesori vratiti u svoje predavaonice. Kako treba da se osjećam kao profesor u srednjoj školi ili kao profesor na fakultetu, gde 4 godine edukujem decu u srednjoj školi, 4 godine na osnovnim studijama na fakultetu, još godinu dana na masteru i minimum 5 godina na doktorskim studijama. Tako moje oformljeno biće krene i bude prevareno. Njega pobede na konkursu za posao ljudi sa partijskim knjižicama, a ne sa popunjenim indeksima. To je nepravda. Svi se pitaju šta će biti kada se ovaj bunt završi, posle opšte narodnog ustanka koji je u toku. Biće poštena policija, pošteni tužioci i sudije, a ako iko ostane i ne ode u zatvor, rado ćemo ga birati za vlast. Vi takođe treba da se ohrabrite, univerzitetski profesori,
su vam na raspolaganju. Borit ćemo se sa vama, davati besplatne savete. Stoji vam na raspolaganju advokati iz Advokatske komore Srbije, koje takođe možete besplatno da se savetujete sa njima, kakav god problem imali. Ono što treba na kraju da kažem jeste da je ovo borba koja može da promeni naše društvo. Hrabro moramo napred do ispunjenja studentskih zahteva. Hvala vam.